traži. Ministarstvo prosvete je odlučilo da se đaci od 1. do 4. razreda od ponedeljka vrate u školske klupe, dok stari osnovci i srednjoškolci prelaze na kombinovanu nastavu. Ovakvu odluku doneli smo nakon detaljne analize svih parametara i podataka nadležnih institucija. U ovom trenutku ovo je najbolje rešenje i za učenike i zaposlene. Važno je da održimo kontinuitet nastavnog procesa, naravno uz poštovanje svih epidemioloških mera. Iz Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije poručuju da je resorno ministarstvo donelo pogrešnu odluku, jer se zimski raspust ranije gotovo uvek produžavao zbog gripa. A sada, kada je 17-18 hiljada zaraženih, evo čujem, lekari kažu čak tri puta više, mi se pravimo da je sve u redu, đaci će se vratiti u škole od 1. do 4. razreda i preporučeno je da budu na distanci od 1 metar. Dakle, mi se ponovo vrtimo u krug, mi dve godine, ja ne znam šta mi radimo dve godine. Na jednoj strani saopštavamo koliko ima zaraženih, a na drugoj strani kažemo da deca budu na jedan metar razlike, a u učionici sedi 30 i 35 đaka. Ja ne znam kako je to moguće. Sagovornica N1 dodaje i da zaposleni u prosveti nikada nisu uspeli da saznaju ko čini tim za škole koji odlučuje o funkcionisanju nastave u uslovima pandemije, a ne zna se, kako kaže, ni koliko je trenutno zaraženih u prosveti. Osim što znamo da je negde u novembru mesecu u svakoj školi bilo bolesno od 10 do 30% zaposlenih. Sad sećamo se, to je neki delta soj, ovaj se brže širi. Dakle, sad idemo ka tome da će se verovatno zaraziti, ne znam šta, 50% ljudi. Ne znam ka čemu ovo ide. Iz udruženja Roditelj poručuju da su roditelji uglavnom zbunjeni odlukom Ministarstva prosvete, jer lekari šalju upozoravajuće poruke zbog aktuelne epidemiološke situacije. Većina roditelja je bila za to da se u stvari odloži početak drugog polugodišta i da se taj raspust nekako produži. Naravno da roditelji svako iz neke svoje perspektive govori o tome da li bi, ne znam, trebalo da se krene u školu ili da se to odloži, ali svakako je za njih zbunjujuće u stvari to kada kažu pedijatri da bi ipak trebalo da se produži, kada kažu to nastavnici, jer mi generalno u stvari ne znamo koliki je broj zaraženih. Epidemiološka skala uveliko je u crvenom, ali to izgleda za škole ne važi. Epidemiološka skala uveliko je u crvenom, ali to izgleda za škole ne važi.